I pozdrav svima, dobrodošli u novi klip sa Double Imom. Ljudi, danas reagujemo na Baka Prasi X Radića, balkanska scena broj 2. Tako da, nisam čuo pesmi dalje, trenutno je 2.35, ima već 128.000 pregleda i 43.000 lajkova. Upit ćemo jedan lajk pre nego što pogledamo i ajde da vidimo šta su nam spremili to. Kažem, balkanska scena jedan je bila haos, tako da vidjet ćemo reakciju. Ovo kad su radili freestyle-ove. Balkanska scena. E, pre nego što krenem u KSI odmah. A, fore, samo što sam htio da vam kažem, jeste da mi je odrepovao prvu strofu Baka već, jer sam bio kod njega pre nekih nedelju dve. Tako da prvu strofu znam, ali ostalo nemam pojma, tako ko znam, možda je savio brata Double Ima. Kao najbolji LoL igrač, brate, najjači gamer, ali verovatno nije, ali... Britanija, Nemačka, Amerika, sve te cene su male, ali balkanska je velika, najveća, svaki dan raste, vidi se najveća. Jelite, koji su to šovovi koje oni prave zapravo, vidite koliko ljudi, koja masa. Za našu publiku nigde nema zamena, muđa bolje mimu je nego Judy Pie, još uvijek na vrhu, ali više nije sam. Pridružili se Serbijani institucija, prešli su milion, ali tu nije kraj. Ova naša cena ima najbolje youtubere, pogledaj neke videe, ako još nisi uveren. Sviđa mi se ovako kako ide ova prva strofa, mislim sam da će bude malo, ne, možda sam ja tih samo ovde, da. Kao da mi nekako priguše njegov glas, ali kida, iskreno, muđe, Dex, Srbijan. Oba. No, Minecraft gaming. Balkanska scena, svakog dana sve nas više ima. Balkanska scena, prošla je još jedna godina. Pored svega ovde vlada pozitiva, na YouTube-u osjećaj tako divan. Sviđa mi se refren mnogo, refren sam čuo, tako da nisam još čuo kako Razić peva refren, ali kidalica, uvek pozitiva, uvek taj hustle. Tako da kida, iskreno, znao sam da će pesma da bude dobra, znači znao sam da će da pokidaju, ovo je svidjelo mi se ubacili su sve najveći youtuberi kao i do sad, sam da, ali dobro, ne, iskreno, kidalica je, i mnogo mi se sviđaju ovi kada prave ove događaje, brate, stvarno ima puno ljudi. Samo kidaj, se jači svakog trena, za uvek najbolja balkanska scena. Sam da gledam i obuzima me sreće. Jer naša scena postaje se veća i veća polako timovi se prave, baš su fancy. Sada najjači na sceni je Team Lens. I kada igraš igrice možeš naučiti što ako gledaš Iggy Playera, Badmastera i Kosa, GTA, Fortnite ili nešto drugo, možeš gledati sajete kako dominira sam Mucho i tu. Sviđa mi se ubacio i League of Legends, ubacio Supremka, tako da je kidalica. Supremka, ja mislim, ako se ne vram, on ima najviše... Baka se bavio League of Legendsom, tako da, ali ne bavi se on dalje Supreme, ponekad izbaci, tako da, zna se koje najče u ovu, hehehe, zajedno sa Sainom, naravno, Nugato mnogo dobro streamera. Ko je dupe? Huligane, vidite mi tu facu, joj kako je sladak. Te kada treba freestyle baš lagano da se baci, gradskim prevozom to brzo stižu najbolji ortaci. Okej, kida. Svakog dana sve nas više ima, balkanska scena. Ne znam ovo BTF, jako da, znate da nikad nisam bio na BTF. Moram postavim prvo youtuber pa onda idem na YouTube. Ovo je institucija, da, ovo je institucija. Znate da kada su otvarali instituciju, da su otvorili cijelu ulicu, brate, da je morala dođi interventna, da reaguje i zatvorili su igronicu i nisu mogli da otvore dva dana, koliko se ljudi pojavilo. Baš has. Samo kidaj, se jači svakog trena, za uvek najbolja balkanska scena. Koliko da kida Lazić, iskreno, mnogo dobro peva lik. Robimo najbolje klipove, siđe napolje, prikovi najbolji put zovi za dobro, Team is live. Niko čo te pobedio ga na travi, kad u pitanju je parku. On je majstor pravi, braco Gajić, ali čekaj, da te pita brat, zašto mi se pravi, da čo popuju svaki dan.
Fabian XX ili Niga Ilžić, pravi predobre vlogove i zna dostao šminci. Kumpus, tu su Gloria i samo Petra doveli su kesa. Cena postala je svetska i sam znaš da je cena geza. Sam znaš da sa YouTube-om se zezna. Na Balkanu najbrži milion, a kad drugom teže institucija. Nače, reš! Balkanska scena. Sviđa mi se, baš je kidalica. Jankezu je onako lepo, onako odvojio mu je poseban deo za Chodu isto, tako da sviđa mi se kod Bogdana što ceni Dragare sam dobro ima, dobro je. Šalim se, nije, ljudi, dalje ja nisam full YouTuber, kad postam dovoljno popularan, dobro ima, Balkanska scena 4, lagano. Ali da, sviđa mi se zato što ono, lepo je zvoje institucije, ima svoj deo, Jankeza, pošto je rešio ono konflikt sa njim i sve to, tako da i Jankeza ima svoj deo, što je onako baš onako lepo odvojen i mnogo mi se sviđa taj deo. Tako da, najbolji ortaci, Čoda, Razić koji peva, naravno, ne, Razić mnogo dobro peva, iskreno, mnogo mi se sviđa, tako da, oni sa njima na ovim koncertima, što je kidali su. Ljubav, je tako divan, balkanska cena. Znate što sam skontio, ja ne mogu sebe zamisliti da izađem ovako na binu. Izađem na binu kao da kutim mikrofon da pevam nešto i kao... Aj mi ipak da igramo LOL-a. Kad nas je bilo malo, sad se broje milioni. Nekad bio jedan, sada tri, i stižu mnogi. Ha, nekad bio samo jedan muđe, sad ih je troje, Srbijan i Baka, i stižu novi, ne znam ko je blizu. Džoto? Ne, nemam pojma koja je sljedeći da dođe do milijana. Iako misliš da si sam, na YouTube-u imaš nas. Ovo kad je dao patike, bratu. Zajedno smo balkanska scena. Svakog dana sve nas više ima balkanska scena. Prošla je još jedna godina. Ne, baš je kidenje, sviđa mi se. Evo Čoda, čekajte. A ja sam pomislio da ovo Čoda, nije ovo je onaj, kako se zove, brat? A on je isto poznat mnogo, pogotovo na Instagramu, a Cile, nije Cile. Cale, valjda. Da. Ne, baš je kidenje. Sviđa mi se mnogo i sport, svaki put odradi ovako. Svakog dana sam sviše ima balkanska scena. Prošla je još jedna godina. Pored svega ovde vlada pozitiva. Na YouTube-u osjećaj je tako divan. Samo kidaj, sve jači svakog trena. Za uvek najbolja balkanska scena. Kidalica, ljudi, zvarno, ono, ishasovali su ga jako. Ono što mi se najviše sviđa, što uvijek zna da napravi jako catchy, jebeni refren, ne znam kako mu uspeva, mislim da došao, ajde, Bogdan je, ono, muzičar, tako da, da dobar je, pre svega i kompozitor, tako da, ljudi, to je bilo to, nadam se da vam se svidela reakcija, šeta što dobar im nije, ali ono, mislim, ovo je bitno, znači, nije zaboravio na LOL, to mi se sviđa, ubacio su prvim Nexus-a, iako, ono, zna se ko je jači, ali, ono, našu scenu celu pokrio, verovatno 2020. bi trebalo da ide balkanska scena 3, tako da ko znam, možda do tada i Double M postane relevantan. Tako da ništa ljudi, hvala puno što ste gledali klip, nadam se da vam se svidela ova reakcija, kako prosječan gamer poput mene reaguje. Rekao sam i izbacio sam na Instagramu da li hoćete da radite ili nećete, svi ste glasali za da, tako da mi se gledamo u sljedećem klipu, a do tada, peace. Čak i ako misliš da si sam, na YouTube-u imaš nas, tako da dođi trebaš nam, zajedno smo balkanska scena, svakog dana sve nas više ima, balkanska scena, prošla je još jedna godina, pored svega ovde vlada pozitiva, na YouTube-u osjećaj je tako divan, samo...